Dobrodošli u novi Žiška podcast. Moje ime je Gornjan Kuloski i danas pričamo o razlici između reklame i filma. Neki posmatraju reklamu kao mali film, odnosno kao jednu filmsku scenu. Međutim, postoji malo više od toga. Advertising i filmska industrija se ipak razlikuju na neke jako bitne načine. O tim načinima pričat ćemo sa Rašom Andrićem, našim režiserom koji je zaslužan za mnoge filmove koje znate i po nadimcima. Munje, Kengur, Tri palme i mnogi drugi. Ono što verovatno ne znate jeste da je Raša režirao i nekih 50-ak TV spotova za sve od banaka, maloprodajnih lanaca, FMCG industrije i tako dalje. Razgovarali smo o značaju reklame, značaju advertisinga u kulturi, o sanitizaciji koja se dešava u reklamama, o scenariju, o castingu, o kontroli na setu i mnogim drugim stvarima. Ako niste iz marketinške industrije, onda je ovo podcast o reklamama koje ste zavoleli, a ne onima koje vas smaraju svaki dan. A ako jeste iz industrije, onda je ovo onaj razgovor koji nikad niste stigli da imate jer ste žurili da arhivirate spot na vreme. Ali pre nego što krenemo u epizodu, jedno malo obaveštenje za sve naše redovne slušaoce. Od sada će Žiška podcast izlaziti na svake dve nedelje. Naime, verovatno ste čuli da sam počeo neki drugi podcast koji se zove Kolegium podcast i delimično ovo jeste prouzrokovano time što imam sada mnogo više posla u pripremanju podcasta, ali da budem iskren, mnogo više zbog toga što ništa ne kaže ego trip kao ja imam dva podcasta. Jednostavno, kao želim da se mnogo više posvetim pripremama, biranju gostiju i da pokušam da zaista ispoštujem oba koncepta na kojima trenutno radim. Da bih to mogao adekvatno, Žiška podcast mora da izlazi malo ređe. Sa druge strane, poprilično sam ubeđen da sa količinom podcasta koja trenutno stoji, jednostavno ljudi su krenuli drugačije i da posmatraju podcaste i sada je sasvim normalno da podcasti i izlaze na svake dve nedelje. Barem me celo ovo iskustvo sa Kolegijumom ubedilo u to. Tako da, nadam se da ćete nastaviti da nas pratite, iako u možda malo manjoj frekvenciji nego inače. Ajde sad ispravamo par stvari. Ajde. Bukvalno reći svojim najobičnijim glasom, polako, normalno, Žiška podcast. Vi slušate Žiška podcast. A kako gledaš reklamu? Jel gledaš kao, rekao si, režiserski posao je zanat, a šta je reklama onda? Zanat. Kako se razlikuje? Pa razlikuje se, mislim, najviše se razlikuje u dramaturgiji, ali da bi sad rekao zašto, mora bi da objasni zašto je dramaturgija važna, a mislim, pored prva stvar koja je potrebna da bi snimio nešto dobro je scenarija. Znači, bez dobrog scenarija, ja mislim, skoro nikada, ili jako slučajno, kao kad počnu posle da se sprdaju s tvojim delom, ali ga dižu u zvezde, ne možeš sa lošim tekstom da napraviš dobar film. To je nemoguće. E sad, kad imaš dobar tekst, to ništa ne znači da ćeš napraviti dobar film. To je još daleko kao. Sljedeća stvar, posle teksta su glumci. Da se napravi podela koga tumači, na koji način i kakav je lik i tako dalje i tako dalje. E onda, kao kad imaš priču i glumce, onda nešto može tu da se radi. Ali prva je priča. E sad, znači to je osnova svega. Film je ono napisan scenarij od recimo 90, 95, 100, 105 strana. 85, tu negde. A scenariju za reklamu je obično na jednoj strani. I tebi u ovim dugačkim filmovima moraš da poštuješ, ili ne moraš da poštuješ, ali moraš da znaš zakone dramaturgije, da bi možda, ako si dovoljno bistar, uspeo da ih prevariš i da napraviš film koji održava pažnju gledaoca, a nije po uzusima ovaj, dramaturškim. I sad tu postoji nešto, ima nekih 10 tačaka, ali svedenih ima nekih 3-4, to je zaplet, dramski čvor koji okrene priču u drugom smeru, pa onda idu peripetije, pa onda ide drugi dramski čvor koji se ponekad zove i prividna propast glavnog junaka, onda ide još malo, onda ide rasplet i kraj, eventualno epilog. I sad toga se držiš kao svaka priča, ne govorimo o filmu, nego svaka priča mora da ima to. Kako baš to sve spakuješ u 30 sekundi? Ne možeš da se spakuješ u 30 sekundi, u reklamama ti dramaturgija određuje
sekundaža. Jer nije 30 sekundi, nekad je 35, ali nekad je 12. E sad šta ćeš s 12 sekundi da treba da kažeš sve što imaš? Znači tu stvarno ti dramaturgiju određuje i sve tvoje misli, sve vreme moraju da budu usmerene na to koliko to traje. To se isto radi u filmu, nemaš ti sad glumca da kaže dobro, sad ti razmišlji i gledaj kroz prozor i onda publika sedi i gleda čovjeka koji gleda kroz prozor i puši, što ima u svakom našem filmu i većini ruskih i ostalih filmova, stalno neko razmišlja i puši. Znaš, ja sam mislio da ću ja da prozivam našu kinematografiju, ne ti. Pa ne, ali ja prozivam i svoje, najviše mrzim svoje filmove, tako da je sve okej. Okay, ne možeš ti ni tu da kao ne obraćaš pažnju na tajming, ne možeš da snimaš, a gledao sam i takve filmove, da čovjek dođe, pozove lift, čeka lift da dođe, lift staje sve ono vreme, otvori jedna vrata, otvori druga vrata, uđe unutra, zatvori jedna vrata, zatvori druga vrata, pritisne dugme unutra kamere i dalje spolja jedan kadar i lift polako izađe iz kadra. Šta će mi to? Mislim, stvarno, radni proces ulaska u lift potpuno, znači, postoje lipse i mnogo skačeš i u filmu da bi održao pažnju, ali u reklami to je ekstremno. Znači, u reklami imaš vremena samo za te važne momente i to nije teško kad znaš ova pravila dramaturgije, ali nije ni lako. Jer stalno si sa štopiricom u ruci dok razmišljaš, ne na snimanju, na snimanju već imaš plan i pitaš samo montažera koliko nam traje, kao duplo duže, moramo nešto da menjamo, da smanjimo radnju glumce ili šta god, kao pokret kamere da bi trajao kraći kadar. I, ali zabavno je. Mislim, ja volim ovaj stvarno posao, tako da... A da li je, pored toga što je zabavno, da li se smatra nekako nižim poslom? Daću ti ovaj primjer iz baš tvoje kinematografije. Ako se sećaš u Tri palme, postoji ona scena kada njih dvojica treba da smisle reklamu, pa im traže da smisle slogan. Pa im ona kaže, kako bismo mogli da taj slogan nekako nađemo za futuru? I onda Manda kaže, pa sa futurom u raj. Jer to, kao, postoji taj neki, na reklame se malo gleda kao niži oblik umetnosti ili zanata. Sad si rekao ključnu stvar. Umetnost ili zanata? Umetnost je sigurno. Mislim, tu uopšte nema dileme, jasno je kao. Mada, ima čak i neka grupa na Facebooku, čiji sam član, reklame mogu biti umetnosti. I stvarno ima nekih reklama koje su stvarno, kažeš, pa svaka vam čast. Tako da eto, to je to, kao reklama sigurno ne može, ili jako retko može da bude umetnost, ali zato, što se zanata tiče, ona je podjednako važna i zahtevna kao i film. Samo kraće traje, kao ti snimaš jedan, dva ili tri dana, a ne 30 ili 40 dana. Ali jedna stvar koja izdvaja dobre drame je konflikt, odnosno ako imamo protagonistu moramo da imamo jakog negativca, ali kako da napraviš konflikt u reklami kada u reklami nema konflikta, advertising se grozi konflikta, svi znamo da je menstrualna krv mora da bude plava, svi znamo da majke nikada ne grade svoju decu, čak i kad dođu skroz blatnjavi, oni kažu, jao, sine, ali imam rešenje i tako dalje. Da li reklama živi u tom sanitizovanom svetu, koji neki zovu Adlandija? Ne sve. Mislim, ima reklama sa ozbiljnim negativcima. Zar ne? Mislim, ovo je neki, možda, vrlo starinski način razmišljanja o reklama, da sve mora da bude lepo. Mislim, ja to kad pišem eksplikaciju često to pominjem i imam rečenicu koju takođe često ponavljam jer ne nalazim bolju i onda kažem, ali taj stan ne izgleda kao u reklamama za paste za zube u kojima se svi bezrazložno stalno smeju. Znači, u pastama za zube svi su nasmešeni, trče, hodaju, peru sudove, nasmešeni. To je suludo. Mislim, kako da poveruješ u to? To meni stvarno ništa ne znači. Ja mislim da gledaoca ne možeš time više da privučeš, kao moraš da napriješ nešto šašavo ili zanimljivo ili lepo da mu privuče pažnju. Tako da, ja znam, ja bežim od toga. I na svu sreću, prvo, mene i zovu samo za reklame koje imaju, ajde da kažemo, neku pričicu. Znači, ovo kada su neke lepe slike,
Ja to ne znam. Ja se divim takvim reklamama gde su sve neki, ne znam, ono kao sled nekih jako lepih kadrova sa nekim unutrašnjim, a i spoljnim montažnim ritmom odličnim, ali kao, ja nikad ne bi mogao da smislim tako nešto kao kako, ne, to je neki nadrealizam, ali ja to ne umem. Tako da mene zovu agencije za reklame koje imaju priču, koje imaju i uglavnom gde glume glumci, kao jer ja volim i znam da radim s glumcima i poznajem glumce, mislim, družim se sa njima, tako da kao onda mogu s njima lakše da nađem neki štos. Kada sam počeo da pravim ovu temu, razmišljao sam o onome kao, aha, to je kraći video, s toga to je kao jedna scena. I recimo kada gledam tvoje reklame, baš zbog toga što su poznati glumci obično u njima, jako često mi liči da je to u stvari kao jedna scena koju sam odadol. Ti to posmatraš kao jednu filmsku scenu ili postoji nešto kompleksnije u reklame? Pa, znaš šta, ako se reklama dešava, ako ima ono iz udžbenika dramaturgije kao jedinstvo vremena, prostora i radnje, a radnje uvek ima, onda to jeste jedna scena, ali ako reklama se snima na ulici, pa u fabrici gde se pravi sok, pa u voćnjaku, pa ne znam gde još, onda to nije, onda je to reklama koja se stoji od pet scena, koju mi moramo da se selimo sa mesta na mesto, da bude to novo mesto gde stižemo već pol, ako ne i skoro sasvim spremno, da ne bismo gubili vreme i tako dalje. I to se gleda kao, mislim, ja to gledam kao više scena onda. A jel ti to prija kao postupak? Recimo ja, meni, no, mislim da smo zaglibili previše u te kolažne reklame gde ono, oni se nalaze, super im je žurka, onda na žurci konačno polude, posle žurke jedu nešto i vratili su se kući i sad će konačno da odmore i onda će da otvori naš prvaš proizvod. Delo mi kao da toliko ima posla da ih prevedeš iz scene u scenu, da onda nemaš mesta više da ispričaš nekakvu kvalitetnu priču. Pa znaš šta? Mislim kao to, ja ovako kapiram, to su neki žanrovi u reklamama. Ovo o kojoj ti pričaš je, recimo, ajde nazovemo akcioni žanr. I tu ti pažnju održava baš to, što se stalno menjaju pozadine, što su oni eventualno u novim kostimima, u novim situacijama svaki put. A ima drugih reklama gde ti pažnju održava, ne znam, emocija. Gaga i Milena ono nešto oko kafe rade kao u tom fazonu i ti vidiš emociju između njih i to te drži da ih gledaš, tako da su to žanrovi na različite načine ti možeš da držiš pažnju gledalaca, mislim suština je u pažnji gledalaca, da zadržiš pažnju gledalaca, to je prva stvar, jer brend i sve ostalo što sledi, ako ti ne zadobiješ i ne zadržiš pažnju gledalaca, šta ti vredi što na kraju piše brand. Znači, brand je tek sledeći korak da kao njega na neki način istakneš, a da nije suviše prst u oko, da ne bi bilo, jes baš. A kako tretiraš, postoji još jedan deo te slagalice, znači, pored toga što postoji ta drama koju ti moraš da kreiraš, postoji glumac, postoji brand, a onda dođe neka agencija jako pametna i kaže, ne, Rašo, veruj mi, imamo i kampanju i to treba da se konta iz kampanje. To jest iz tvojeg videa. Kako to tretiraš? Pa ništa, kao još jedan dodatni zadatak. Mislim, šta sad, kao i tebi, i kad radiš film, ti kažu, e, slušaj me, nemamo sutra 100 statista, nego 20. Šta da radimo? Ne možemo da platimo. I ti možeš da smisliš da ta scena možeš da je promeniš i preko noći da napišeš, prekomponuješ da ona bude za 20 statista. Tako i ovo, dobijaš neku novu prepreku. Dobro, moram da razmislim, naći ćemo neko rešenje. A jel sve može ili... Jer ipak, na kraju krajeva, ti, ja sam angažovan zbog te agencije da to radim, a ne zato što sam sad neki, nemam pojma, neki čovjek koji radi reklame. Ne, ta agencija me je angažovala, znači ja moram da ispunim ono što mi oni traže. A da li sve možeš da improvizuješ? Recimo, sad kad si rekao nemam 100 statista, setio sam se u Munjama opet ona krajnja scena u klubu kada konačno sklapaju svoju pesmu. Je li to može da se uradi sa 20 statista? Ne. A mislim, oko te scene postoji genijalna priča. Mislim, nama je na snimanje stvarno došlo 20 statista tog dana. Ili 30.
I mi, pošto smo tada totalno bez para, ceo taj film je snimljen sa producentom koji je daje svoje pare iz džepa, jer nema država, nema sloba, nema ništa, nego on daje svoje pare i možda nekih ortaka koje je nagovorio da ulože u film 99. kad smo ga snimali. I sad, ali moramo mi to nešto da... Ja govorim, ali ja sad ne, bilo kakva mašta ne može da mi pomogne da napravim koncertnu scenu sa 20 ljudi. Znači, ne možemo ovo da snimamo. Ne možemo. Moraju da ih, mislim, tako smo napravili, moraju da ih na kraju nose. 20 ljudi ne mogu da nose ovo dvoje na rukama. I dok mi tako nešto tu padamo u očajanje, tu su bendovi koji čekaju da, mislim, ono, pakao kao totalni. A mislim da nam je dan ranije neki bend otkazao, jer je pevaču pao luster na glavu, a posle mnogo godina sam shvatio, mi je jedan rekao, ne bre čoveče, nije mu pao luster na glavu, nego sam ga ja nokautirao, on je bio, ne znam, iz tog benda takođe, kao nešto ga iznervirao i oni nisu došli, onda smo mi jurili neki bend zamenu i kao misliš, aha, dobro, to su problemi najveći za danas, nismo imali bend, sad imamo bend, dođeš tamo, dođe 300. I u svakom slučaju, heroj tog dana, Bojan Vuletić, asistent, asistent režije, ne pomoćnik, asistent, je to video situaciju, otišao u neku obližnju srednju školu, upao na čas, jer nema vremena tu za direktora nešto, nego na čas, i rekao, ljudi, mi sad snimamo film koji će biti jako važan, on je to znao, ja nisam. I nisu nam došli, snimamo neku scenu. Molim vas, profesorka, pustite ceo razred na snimanje. I tako je otišao u nekoliko odeljenja i skupio, ne znam, 80 ili 100 ljudi i odjedan put mi smo već u očaju tamo na snimanju, kažemo muzičarima, nemam pojma, pakujte se, idite kući, kad eto ti Boki na povorku kolone od 100 mladih ljudi i kao rokaj. Znači, za nešto ne može mašta da ti pomogne i odnosno, jako je važno koliko imaš vremena da smisliš rešenje. Znači, moj jedina, to svakoj ekipi kažem i kad sam pomoćnik i kad sam reditelj, dva imam pravila. Za problem koji se desi, me ne zanima ko je kriv. Ne zanima me ko je kriv. Nećemo uopšte da gubimo vreme na priču. Ja sam rekao, nisam rekao, poslao sam mail, nisam poslao mail, nisam pročitao, nisam spavao sam. Ne boli me uvo za to. Nego daj da nađemo rešenje. To je znači prvo pravilo, i drugo pravilo je kad nešto, ja smeju ružne reči da se govore, da. Zasereš, ne doneseš, nisi nekog pozvao glumca, šta god, kao nisi upisao pozorišnu predstavu, on ima pozorišnu predstavu, odlazi danas u 3, a trebalo je da ostane do, ne znam, 8 uveče, samo je bitno odmah da mi kažeš, meni. Jer onda ja imam više vremena da smislim rešenje. Ako se desi pred kader, kao nemamo onaj jogurt, šta da radim? Onda nema rešenja. Onda gubimo vreme. Ovako ja mogu da... A da li je... Sad je bilo pitanje, sad se malo zaboravio. Nije ni bitno, idemo dalje. To je poenta podcasta, znači ono, trabunjamo ovde do besvesti i ljudi to kao slušaju. Evo reklama, promo, pa ismi. Ali vidiš kako sam okrenuo ono kao odmereno. Super, nema ni da se vidi, pošto sam u konfliktu sa tim klijentom. Ali, da li je ta improvizacija moguća, jel ti se dešava kada radiš reklame? Nekako reklame mi deluje da ono, mnogo više ljudi, mnogo više opsesuje, sve mora da bude u minut. Tu je obično i klijent koji te gleda pored toga. Da, ali dobro, to što je klijent tu, to nije loše, zato što ti kad nešto izimprovizuješ, ja uvek se trudim da snimim prvo, onako kako je ono, smo se dogovorili na pre-production meeting, koji ja zovem sastanak pre snimanja, jer, pazi, skraćenica PPM, to je nešto kao uvek si fuzano, jao, da li smo spremni, da li imamo sve tamo, mislim, nije neko događaj na koji rado ideš, nego uvek imaš neku brigu kako će sad to sve proći. A skraćenica od sastanak pre snimanja je SPS, koji takođe nosi neku malo takvu nelagodu u sebi. Dobro, i dođeš tamo i koliko se dešava da improvizuješ glavu? Znači, uvek snimim onako kako smo se dogovorili, jer ne znam ja šta će posle možda neki ljudi koji nisu na snimanju, nego neki direktori iznad direktora u ko zna kakvom lancu, nekom kompanijskom, da kažu,
ali ja nisam ovo odobrio. A onda na snimanju kažem, a šta mislite o ovome? I onda kažem glumcu, aj ono što smo razgovarali, onda on nešto uradi, oni kažu, ja, hoćemo. Ali ja imam ipak i ono kako je dogovoreno. Jer takav je posao. Je li Zeka Sabljić u Prokreditu improvizovala ono kad kaže, vidimo se online? Ili je to bilo u tekstu? Ne mogu da setim, ali mislim da je bilo u tekstu. Ali dešavalo se da se mi delo kao da nije dovoljno jasno izgovorila, kao da je bilo nešto u tekstu. Ne, mi delo kao ključna poruka, nego. Ne, to je na primjer kada je klijent hrabar, što preporučujem da se bude, jer ovo kad si daj da budemo mi sigurni, obično onda teško da može da ispadne nešto odlično. Ja sam tu rekao, Sekin lik je, ona ne zna da izgovara. Ona kao ne zna novu tehnologiju, pa ni ne zna da izgovara reči, onda daj da i ovo, iako je to poruka za kraj, da i kaže nesigurno, kao da izgleda kao da iz njenog lika. I oni su rekli, odlično. E sad, to je... To je to odstupanje koje je meni u stvari privuklo pažnju, jer da. To mi je dalo do... To je super ako je delovalo na tebe. Da. Mislim, ja se naravno, sad kad si mi ovo govorio, se sećam o svega toga, ali juče kao, to je dobro da je, znači to, taj postupak koji smo Seka i ja sproveli, urodio plodom, neko je registrao, da. A kako tvoje kolege glumci gledaju na reklame? Je li to lakše da se radi ili teže da se radi, je li to samo odradiš ili... Je li ti kolutaju očima kad ih zoveš da, ono, da rade neku reklamu? Pa ne, zato što je, mislim, u reklamama, pored svega ovoga o čemu smo pričali, postoji i finansijski moment koji je za sve ljude koji rade reklame jako dobar, a za glumce je ponekad odličan. Jer ti i treba da bude dobro plaćeno, jer ti prodaješ svoje lice za nekoga, smoki, šta god, kao kiselu vodu, ali aj što prodaješ svoje lice, nego sledećih 5 godina ili 3 godine tebe niko neće zvati. Znači, Sergij koji je reklamirao čips nije mogu posle godinu dana da se pojavi u reklami za banku ili u reklami za kiselu vodu, jer kao o njega su gledaoci vezali za čips. Tako da glumci u stvari, naročito ti poznati koji svojim likom obeleže neki brend, oni u stvari uzimaju novac za sve godine i za sve reklame koje neće snimiti zbog tog brenda kao. A vidiš, sad mi je palo na pamet... Tako da ja mislim da ono i rado prihvataju reklame. Palo mi je na pamet da si radio sa Gagijem Jovanovićem za Raiffeisen banku. Yes. Kada se on izgubi pa nešto diriguje i tako dalje i oni imaju svoju pauzu. A Gagij u stvari našao hack, jer ne znam da li znaš da je Gagij ujedno i baka Zlata. Mm-hmm. Zlatnog peka. Mm-hmm. I eto, kao, ljudi su ga možda vezali, ali vezali su pravog Gagija. Onda kad se Gagij maskira u baku, onda on reklamira keks, što možda... To je malo bizarna reklama. Apsolutno bizarna. Ja ne znam. Veoma progresivna za jedan narodski keks. Ali stvarno nisam mogu da ukapiram zašto. Mislim, da. Ja volim bizarnosti, da. Ali ovo nisam ukapirao zašto, ali na vezi, dalje mi je zabavno, svaki put ćemo zabavno. Znači, siguran sam, negde tamo postoji, da, negde postoji tamo, kao, negde postoji slajd koji je objasnio u smislu, ne, verujte mi, cross-dressing Gagi Jovanović, to je rešenje kampanje, ali ne znam kako. Ali kako ti, da li dobijaš nekad ono scenariju koji nije rešen casting i kako onda razmišljaš o castingu, je li će to razliku u odnosu na kako radiš kad film radiš ili ne? Scenario za reklamu? Pa, ja mislim da češće je bez castinga. I onda ti radiš casting. Onda ti radiš uz pomoć onog koga savataš, kao. Mislim, za film je to lakše, jer onda kao radiš... Najvažnije je kad radiš casting da imaš s kim da pričaš. Jer mislim, kad si sam i kao, da li je ovaj bolje, da li... Nego ako s njim nekim pričaš pa nešto, i na kraju kao dođete do nečega, lakše uvek u dvoje, još bolje u troje. A za reklamu ti na početku, kada ti traže neki predlog castinga u eksplikaciji, ti si praktično sam, jer ne možeš ti sad da zoveš direktora fotografije ili nekog i kaže, radit ću reklamu, možda ti nećeš, aj mi pomozi. Malo je, mislim, nismo studenti više.
Inače, ja kad mene tako neko zove da pomognem, ja to stalno radim, ali se trudim da drugima ne činim to, jer to je uglavnom za džabe onda. Onda je malo mi je komplikovanije, ali i ja za to imam štos, a to je da, i mislim da je to sad u jednom trenutku postalo kao neko nepisano pravilo, da je najkraći rok koji ti daje agencija kad ti pošalje scenario, 3 dana da bi napisao eksplikaciju. Ranije, pre recimo 10 godina, je bilo kao, jel može sutra? Ja sam uvek odgovarao, ne može. Znači, 3 dana je najmanje, zato što ja ta 3 dana iskoristim tako što prvi dan pročitam to i ništa ne radim. Samo pustim da je tu negde u glavi, onda sutradan sednem i to što se samo, meni tako izgleda, samo od sebe izrodilo dok nisam razmišljao o tome, napišem. Nekad je to više, nekad je manje, nekad su samo teze, nekad je samo podsjetnik meni. I onda 3. dana, pošto sam ranoranilac, napadnem to i napišem 6-7 strana, obično je toliko. I to je to, kao ako ima i 4. dan, onda kao to još jednom proverim. Tako da, ne znam, nije, mislim, lepo i kad imaš casting, jer onda deo priprema si preskočio kao, ne samo kao rad sa casting agencijama, nego prezentiranje tih glumaca klijentu i agenciji, pa onda oni kao, jao, da li ovaj, da li onaj, a možda ipak ovaj, a možda ipak, a to onda nekad traje i tako da. Ili, jao, nijedan nije dobro, ovaj nijedan ne liči na to što smo mi zamišljali, dobro, nema veze, nastavljamo casting. Znači, taj deo, pardon, priprema ne postoji i onda je malo lakši posao kao. A šta ti je bitno kada kastuješ glumca? Recimo, jesi ti radio komercijalnu banku, onaj brka što se krije u tapetama? Nisam. Nisi ga kastuo? Ne. Ali radio si jednu reklamu koja je reminder za to, Bože. Jeste, ali nisam tu radio. Radio sam neke ranije reklame. No, prilično reklama sam radio za komercijalnu banku. Neke ranije reklame, za njih isto tako nešto duhovite. Ali ovu nisam. Ovo e, recimo, taj brka mi je urnebesan, jer kao nije ni toliko poznat Marko glumac, da, ali on je u stvari, postoji billboard sa njim u kome su njegovu košulju stavili kao da su tapete i onda ona njegovi brčoni onako i on viri kao i piše ne morate više da se krijete. I meni je bukvalno tu bilo kao da ga je ChatGPT izbacio ono savršen vizual. Sad, kao, ja nemam pojma u stvari ni kao kako taj čovjek glumi, niti šta je njegov personality kao glumca, ali samo taj vizual mi je sve, to je casting podređen. On je poznat glumac sada. Marko Gveru je vrlo dobar glumac, duhovit, tako ima kao Gumiflex iz Alan Forda lice, može svašta da nešto napravi neke blesave grimase sa licem. Dobar glumac, ja ga volim. Dobar tip. A šta gledaš kao kod glumaca, jel ti kako izgledaju ili su mnogo više igraš na ono šta je stereotip koji vezujemo za tog glumca da bi ono odmah upalilo? Jer recimo kad Gagi Jovanović ušete u Prokredit, u Raiffeisen, ja znam da će on sigurno da bude malo ono lagan, neće sigurno da dođe u banku kao normalni kupac, nego već sam učitao da je Gagi neko ko ona, će lagano da pristupi tome, će teti da sačeka i tako dalje. Ne moraš da mi prodaješ više. Pa zavisi kakva je priča. Ako ti imaš vremena u 30 sekundi, to ne možeš umanje, u 30 ili 35 sekundi da napraviš lik, što može da se desi, ti lik, glumac i reditelj mogu da napravi u 3 sekunde ako nađu postupak. Ako ti imaš vremena, ako imaš te 3 sekunde ili 4 da napraviš lik, onda ne moraš da zoveš uopšte da bude ono kao prva lopta cast, nego možeš da zoveš nešto što bi se računalo da je miss cast, pa onda, pošto možeš da napraviš lik, onda bude zanimljivo, jer kao svi očekuju da Bogdan Diklić igra, ne znam, mršavog nekog koji boluje od bubrega, a niko ne očekuje da on igra, ne znam, indijanskog poglavicu. I sad ako ti nađeš to, si napraviš da ljudi poveruju da je Diklić indijanski poglavicu 3 sekunde, on će da bude 100 puta zabavniji nego neko, zar ne, kao. Tako da se ja trudim da uvek radim to cross. Pa nešto, to se kaže miss cast, kao promašen casting, ali u pozitivnom smislu. Mislim, na početku je izgledala suluda ideja da Đuričko
koji je igrao onog u otvorenim vratima, onog Blentu, nekog koji stavlja šiške i uopšte tako jedan fin, da on igra kao negativca Gojka Sisu. To je izgledalo kao, a ja sam kapirao da je to njemu izazov da napravi negativce. I to mu je bio izazov, da napravi strašno, strašno dobrog idiota negativca. Jesi ti pomerio Đuričkovu karijeru time? Zato što sad kad, recimo on sad u poslednje vreme u domaćim serijama uglavnom glumi negativce, ono nekog narogušenog policijskog inspektora i tako dalje. Ne znam, stvarno ne znam, ali to je bilo kao super. Mi smo se toliko smejali, jer je on došao na prvu probu već sa likom. On je odgovoran glumac i on je došao i svi sad kao to prvo neko čitanje teksta još se traže likovi, ba ne traže, nego tek treba da počnu da se traže i tako dalje. On dolazi potpuno spreman kao i govori, ja sam mislio nešto da izmenim glas, ja mu kažem, ne vezu, ti kreni da čitaš. I kad je krenuo da govori, mislim, to je odredilo možda dobrim delom i duh celog filma, jer onda ako ti jedan lik tako govori, onda sve može da bude baš ono ozbiljno bizarno kao. I ono što je već bilo bizarno i blesavo u scenariju, onda sad kao, aha, možemo da ga još zgazimo. Tako da je to bilo sa njim mnogo smešno. E, ali da, u svakom slučaju zavisi. Ako imaš, ako nemaš mnogo vremena, na primer, kao, to nije samo za reklame, nego i u filmu, ako ti imaš neku epizodnu ulogu, to je znači pojavljaju se samo jednom, kao ili dva put, onda moraš da uzmeš nekog ili upečatljivog ili nekog koji je taj kao direktan casting, da ne bi gubio vreme filmsko vreme na taj lik, kao. A da li reklame mnogo više igraju na stereotipe nego filmovi? I daću ti primjer opet iz tvojeg filma. Recimo, Braca iz Kengura je meni veoma relatable. Ja tačno znam tog lika sa Voždovca, tačno znam šta su njegovi problemi i znam to da je ono, beskreno ima samopouzdanja, ali nema love baš kad mu najviše treba. Znači, ono, ja znam tog lika, ali malo ljudi ga zna. U stvari, ti si pogodio tu generaciju koja je, ono, znala, aha, mi to znamo, a drugi ljudi baš ne kontaju šta je ovde smeš. A da li to možeš da preneseš sve u reklami? Ne znam. Mislim da to nije moguće. Mislim da bi morao da imaš onu veliku slobodu i drugo, da je reklama ono kao ove Super Bowl, kako se zovu te reklame, ono 3-4 minuta. Jer 3-4 minuta je već filmčić. U 3-4 minuta ti nemaš celu dramaturgiju kao u velikom filmu, ono prvi dramski čvor, peripetita. Ona je jednostavnija, ima samo jedan dramski čvor ili je samo kao vic ima ono obrt na kraju. I, ali to je već ozbiljnije vreme da se ispriča priču. Postoje odlične kratke filmove, o tako 3-4-5 minuta. Tako da, verovatno, ali to je onda neka ta vrsta produkcije. Šta je za tebe dobra reklama? Kako ono, jel ti uopšte biraš reklame kada dolaze do tebe i na osnovu čega ih biraš? Samo što kažem, već su se sad ljudi navikli pa me već zovu kao ja sam ono postao fah reditelj, to je kao ako treba da bude s glumcima i ako treba nešto da bude smešno, aha, zovite Rašu. Ako su deca emocije, onda zovite Mišu Terzića. Ako je, ne znam, lepe slike, onda zovite Peru Pašić. Mislim, sad ja malo... Ne, nastavi samo da ljudi zapisuju. Pa ne, mislim, to sad svi znaju. Ali ako nekom pošalje takvu neku reklamu, ja im kažem, ljudi, ovo stvarno nije za mene. Nemojte da se ljutite. I neke reklame odbijam. Naprimer, neću da radim reklamu za kladionicu. To mi je nekako... Nije mi baš nešto moralno. Ali onda se desi kao da snimamo Munju u pripremama, smo falili nam para, pošto nam su nam država dala ništa. I sad ovih novih Munja, ne onih starih. I onda se pojavi kladionica Mozart i da bude sponsor. I šta sad? Sam ja bio u fazonu kao šta sad? Da se držim svojih principa i da kažem, ljudi, ja ne mogu ovo da režiram, ili da kao sa prijateljima sa kojima sam ušao u to i koji su uložili svoje vreme i novac, da budem, ipak da sačuvam njihov novac i da opravdam vreme, onda nisam ušte ni pomenuo. Znači, malo ono, čovek licemer ispred tebe. A sem klijenta, da li imaš nešto što, znači, ono, gledaš, znači, da li je to taj tvoj fah koji si do sada razvio? Ne, uopšte ne gledam da li je moj fah, nego gledam da li ću umeti. Jer ja se plašim da neke stvari, mislim,
ono važno je da čovjek zna šta ne zna, kao. Ja vrlo dobro znam šta ne znam i ono što ne znam ne pravim se da znam jer to je suludo, nego ili kažem ne znam ili tražim pomoć nekih koji znaju. Ali za reklamu kažem ljudi ovo stvarno nije za mene. I to je počelo prilično davno da sam počeo to da govorim i tu je isto vezana jedna smešna priča. U Zagrebu sam ja valjda prvi reditelj koga su zvali, jer onda je počelo, to je bilo predno 20 godina, onda je počelo ono da klijenti su se zasitili i agencije reditelja ovih koji već rade, jer obično reklame u to vreme naročito je radilo 3, 4, 5 ljudi po ovim našim malim državama. I onda kao, kao zovemo stranca, pa kao, to je fora, zovemo stranca, a pritom nije baš pravi stranac, pa ga ne plaćamo ko pravog stranca, nego ono. I kao, super. I onda sam ja radio mnogo reklama. I u jednom trenutku ja kažem, ali Ana Šolaja, divna producentkinja, Riba ribi grize rep se zove produkcije. Ja joj kažem, ali čoveče, ovo stvarno, ja ovo ne umem, ovo nije za mene, ja nemam taj mozak. I daj bre, zašto ne zovete neke druge reditelje iz Srbije, nisam ja jedini, nemoj da me izrabljuješ ovde. I kad sam se vratio iz Zagreba, ja zovnem, ne znam, Srdana i te ljude koji su tad radili reklame, Marka Đilasa, Mišu Terzića, i kažem im, dajte mi napišite neki CV i narežite mi nekoliko vaših reklama da odnesem ovoj drugarici producentkinju u Zagreb da vas zove. I u jednom trenutku ja to odnesem. I kao posljedica svega toga se desi da mene više nikad ne zovu tamo. Odlično si ih prodavaš. Šta misliš o onim ljudima? Recimo, ti si rekao kao za tebe su kladionice ta neka linija. Različiti ljudi stavljaju tu liniju na različite na različitom trenutku. I onda imaš, neki kažu ono, reklama je manipulacija, a film je bela laž. I to je razlika. Evo, jel ti veruješ u to ili, ono, jel reklama manipulacija? Pa, ja znaš šta, kad kao, ako sad idemo dublje u to razmišljanje, onda svaka akcija čoveka je pogrešna, jer možda može da izazove bol drugog čoveka ili, ne znam, životinje ili biljke. Mislim, ako idemo baš, ono. Tako da je kao jedini način da živiš stvarno dobro je da kao budeš budista ili tako neki usamljenik i posvećenik sebi i razmišljenik da ne deluješ kao. Jer kao bolje da ne uradiš ništa nego da uradiš... Znaš, tako da ja tu ne znam šta da ti kažem. Osim toga da treba da ono što radiš, ako već radiš, a nisi taj budista, onda radiš najbolje što možeš. I daš sve od sebe, pa ako uspe, super, ako ne uspe, nema veze, uspe će sledeći put, moraš opet i tako dalje. A što se ovog tiče, kao kad bi ja išao duboko u to razmišljanje, ne bi trebalo da radim reklame uopšte. Jer ja sam levičar, ja mislim da ovaj svet počeo da odlazi ozbiljno dođevola, ali onako iznutra, ne ni zbog nuklearnih bombi, nego kada je postalo važno, mislim sad ću, možda više niko neće da me zove za reklame, kada je postalo važniji brand od proizvoda. Ne znam kad se to desilo, ali to, mislim, nisam ja to ni ukapirao baš tako jasno, nego vremenom, kada je postalo važno ono da piše Adidas, a ne kakve su patike. Ili ne, Adidas su još možda i dobre, sad sam uzeo pogrešan primjer. A da, to je, nisam siguran koliko je to istina, kao kad pogledaš sa strane, nekako proizvod i brend moraju da idu zajedno. Ja uvek kažem da dobra reklama za loš proizvod će samo pre da ga ukanali, više ljudi će da kupi, da sazna da je loš, da kaže drugim ljudima koji će pre da saznaju da je loš proizvod. A dobro, znam, ali nisu samo u pitanju proizvodi, u pitanju je, ne znam, Trump building, Trump, mislim, on je čovjek prodaje svoje ime drugim građevinskim firmama da bi se stavilo njegovo ime, jer to kao diže cenu. Mislim, pazi, nekakav je stan. Tako da... Jel repo Mando objasnio u tri palme? Znači, staviš na vrh zgrade, piše Futura, Trump i to ti je to. To bukvalno isto priča. Predvideo si to 10 godina ranije. Tako da, ne znam, ja realno bi trebalo da kao kažem, pa ljudi, ovo je sve varanje i ajmo sad svi da se povučemo, ono, kupimo neku zemlju.
sa malom, na malim potokom da možeš da staviš neku vodenicu da ti pravi struju i da ima neke zemlje da možeš da gajiš salatu i paradajz i ne znam šta, kupus, i onda ćemo biti okej. Okay. Mislim, je, da, sigurno je tako. Ali... Dobro, i recimo da nismo to uradili, prihvatili smo da pravimo tu reklamu. Jedna stvar od koje počinje stvar, počinje scenariju. I sad, ovo si mi rekao na cigareti, pa ću malo da te odam. Dobiješ scenariju od agencije koji i treba da se doradi, ili tako? Kako dorađuješ, ona, ja, kako radiš scenariju za klamu? Mislim, manje više uvek dobiješ scenariju koji treba da se doradi ne od agencije, nego i od najboljeg pisca u državi ili okolnim državama. Uvek ima da se radi još, kao naravno. I uvek na svakom scenariju, kao i na svakoj montaži, kao i na svakom dizajniranju zvuka, kad je gotova montaža, može da se radi na jednom filmu ceo život. Jer uvek ima nešto. Ajde pravamo ovako, ajde pravamo ovako, a šta već? S tim što je kao dobitak mali, kao bit će bolje, ali možda 1%. Mislim, nema smisla izgubiti sledeće 3 godine da bi nešto bilo bolje 1%. Možda u avionskoj industriji, da, ali u filmu, mislim, malo je sulud. Opet sam zaboravio pitanje. Kako se razlikuje pisanje scenarija za reklamu od... Pa ne, ja, znači ja uvek popravim. I sad kada... Ja sam uvek iskren, jer jedino tako kapiram da ovaj posao može da se radi. Tako da ja napišem, ne možda baš tim rečima ovo nije zanimljivo, ali šta mislite, da li bi bilo bolje, da li bi bilo interesantnije da sad ne bude ovako nego onako? Često kažu, super si sve rekao, ali ne ovo, ne ovo. Nekad kažu, ne znam, a nekad se nikad više ni ne jave. Ali mislim, takav je, to je posao. Tako da ja uvek gledam, mislim, naravno da gledam šta se reklamira, ali gledam taj prvi nivo, ne samo šta se reklamira, nego kako privući jedan i dva, zadržati gledaočevu pažnju, da bi tri došao do brenda. To je moj zadatak i to je ono što ja znam. Kako doći do brenda? Ja to baš i ne znam, ali zato je tu agencija i zato je tu klijent, odnosno više agencije nego klijent. I ja vrlo često na sastancima kažem, ja mislim ovako, ali razmislite, to će sigurno zanimljivije biti od ovog kako je napisano, ali razmislite da li to ima neki uticaj na brend, negativan ili kakav god, pa da ne bude posle kao... na snimanju, jo, ali ne možemo ovo zbog toga i toga, nego ako ne možemo, kažite sad, na vreme. I ništa, moje saradnje je uglavnom dobro sa ljudima, kao. I onda je sledeći korak da napraviš rediteljsku eksplikaciju. Je li to radiš kada praviš film ili je to samo za advertising? Ne, radi se i kad se pravi film, ali obično ono je to podmoranje zbog... Jer u nekoj dokumentaciji za konkurse na kojima se dobija lova za filmove, moraš da kažeš šta je, kako vidiš ti sve to. Što realno uopšte nije loše, zato što tebi pisanje te eksplikacije pomaže da misli, da se usredsrediš na nešto i da kažeš suštinu, jer sad ti ne možeš da pišeš tu neki doktorsku disertaciju, nego treba da bude na 3-4 stranaka. I to ti pomogne da se tvoj um izoštri, jer uvek je, kad nekome nešto pričaš, to je jedna stvar, ali kad treba da napišeš, baš kada staviš na papir, onda ti se misli uoštre. I to je jako dobro, kao. Mislim, dobro je i za glumce, ponekad sam to tražio, sad, pošto već znam te glumce, onda nije to neophodno, nego kao dogovorimo se rečima, tražio sam da glumci napišu biografiju svog lika. Nisam ja to izmislio, tako to se radi, mislim, po Stanislavskom. Kad je rođen, kako je bilo detinjstvo, i da je, ništa to od toga ne mora da se vidi u izvedbi, ali je bitno da čovek zna koga igra. I onda kad ga ja ili bilo koji reditelj stavi i kaže, ne, ali molite, sad nije ta situacija, nego ova situacija. On, pošto zna ko je, ne ja, nego taj lik koji je uzeo, on će i u toj situaciji da se ponaša iz tog lika. To je glumac koji ume da uđe iz sebe u drugi lik, ali da je taj lik kompletan. Imam odličnu ideju, može da ti posluži umesto toga da ih teraš da pišu biografije, nateraš ih da dođu u podcast kao likovi.
I recimo, ovaj, mislim da bi ljudima bilo fenomenalno interesantno da dovedeš ono, Batistutu iz Kengura da ono, priča dobro i gde si ti bio i šta si, i kako si pare zaradio i kako si ih izgubio i ti dolaziš tamo i šta se desilo posle te večeri kad si vidio Batistutu i tako dalje. Kao, morali bi opet da napišu celu tu priču. A stvarno iz toga se rodi nešto dobro, kao ja sam baš za Kengura zvao Žuću da igra ovoga vlasnika kladionice i ništa, on je bio vlasnik kladionice, on je samo neka funkcija. Nije lik značajan da pokreće ili zaustavlja radnju, nego kao funkcija ili da bude smešan ili kao mora da bude neki čovjek koji radi, jel? Ovaj, da bi bilo ipak realizam, koliko toliko. I onda sam ja tada glumcima tražio da napišu biografije i jedini je Žuća doneo, svi su me ostali. Rekli, ti nisi normalan, ber. Neki su rekli, da, ali nikad nisu doneli. Ovaj, čak ni ovi mladi, odmah su me ali Žuća je doneo i to, boga mi, na jedno, dve, tri strane. I on je smislio da je on bivši kaskader koji radi u Hollywoodu i sa nekom lovom koji je zaradio u Hollywoodu se vratio ovde i kao sad je, to je meni bilo genijalno. I onda smo napravili one fotomontaže, neke koje se jedva da se vide u filmu, nisam ih dobro snimio. Žuća se, ne znam, Rokijem ili tako neki fazon i Schwarzeneggerom, ne sjećam se, i ništa, to samo pređi. To je dobro, kao svi ti neki životni detalji, ne moraš ti da sve to shvatiš, kao, ali vidiš da nešto tu ima, da ona nije neki plošni lik kao dvodimenzionalan, nego da ima još nešto. I to je važno za svaki lik u filmu uraditi. Ne samo za glavne. I to je problem, zato što neki koji imaju te sporedne, dobro, sporedne se pojavljuju 4, 5, 6, 7 puta, ali epizodne uloge koje su samo jedna ono, scena ili dve scene, i njih moraš da obojiš, a nemaš baš vremena. I oni nemaju baš prostora. E, to je, tu je najveći kao problem, kako te male likove obojiti. E, to je problem i reklame. Reklama je još kraća i svi su toliko imaju malo prostora. E, sad tu treba nekako... I obično nemamo vremena da radimo tu veliku razradu. Nemamo vremena da ovaj smisli da je bio kaskader u Hollywoodu, da se napravi ta fotomontaža, da svi razmisle toliko o tome, nego je nekako kao, ok, imamo možda malo mesec dana da smislimo sve, snimimo sve i tako dalje. I onda, nekako, da li ima onda mesta za tu vrstu improvizacije i da li bi bilo bolje da to traje duže, da imamo više vremena da bacamo to vreme, da ono ljudi istražuju, da ti praviš te fotomontaže, da sve te stvari koje na kraju, evo rekao si sam, nisu izašle u filmu, ali su ipak rekao si takođe bitne za film. Ne, jer to je bitno za neku, kao da kažem, opštu sliku, svi te životni detalji koji mogu da budu potpuno bizarni i blesavi. I reditelji, a i glumci, posmatraju ljudi na ulici, u autobusu, to ti je zadatak, ti, ja stalno gledam ljude, ne samo ljude, gledam i naravno sunce, nebo, kakvi su oblaci, kakvi su zgrade, ali gledam ljude jer su ipak ljudi najzanimljiviji i oni imaju sulude postupke. Samo posmatrite ljude u busu, na primjer, bilo gde na stanici, ko šta radi i zamišljaš ko je kakav lik. Prva vežba sa devojčicom koja je igrala u Letu kad smo se odlučili da je ona, znači prva vežba je, smo izašli na ulicu, moj tada asistent Packe, Nikola Todorović, genijalan tip, i ona, i više onog čoveka. Aj mi ispričaj sve o njemu, što izmisli sve. Ko je, gde ide, odakle dolazi, gde ide, zašto, i tako dalje. To je prva vežba za glumu u dečijem filmu. Da je nauči da posmatra ljude. I da kao proba da izmašta i da kao shvata da iz nekih brzine hoda, iz ovoga, iz onoga, izlazi neko unutrašnje stanje. Ne znaš ti možda zbog čega, da li ga je prebila žena ili se juče napio pa je nervozan, ali nešto škripi. I to samo boji celu stvar, ti neki sitni postupci. A osnovni zakon u filmu je priča. Ako pada pažnja, najbolja scena na svetu, potrošili smo 70.000 evra da je snimimo, jer je tu bio kran i helikopter i ne znam šta, ali ne valja, zaustavlja radnju. Žao mi je. Bacaj. Znači, tebi ritam priče određuje šta je važno.
Ako to ne shvatiš, nego se trudiš da napraviš film kakav je napisan u scenariju, teško. Jer u svakom filmu nešto si, negde nisi dovoljno komprimovao vreme, negde je nešto izgledalo da će biti smešno ili zanimljivo, ali nije. Čak se ni ti ne smeš i nije ti zanimljivo. Znači, ne valja, bacaj. I tako da, to je kao, mislim, osnovna zakonitost je sve što zaustavlja radnju, osnovnu radnju, makoliko bilo smešno, zanimljivo. Govorimo o klasičnoj dramaturgiji, bacaj. Ako je neka dramaturgija koja nije klasična, onda si autor i onda rokaj šta god, ali nemoj da ugušiš baš mnogo publiku. Koliko često ti se to dešava na reklamama, a koliko često na filmu? Da filmu, moraš da baciš deo. Na filmu se dešava stalno, naravno. Neminovno je i to ti nekako organski osjetiš kad počne da ti pada pažnja. E sad, to bi svaki gledalac osetio, ali mi, da kažem, profesionalci, mi znamo i zbog čega. I kad je tačno počela, jer nije počela tada da ti pada pažnja kad ti si u fazonu dosadno mi je, ne. Već da li ranije 20 sekundi ili 3 minute je počelo da ti pada, a tek sad si osvestio to. Pa zbog šta je to bilo ranije i šta, kako da iskombinuješ scene, skratiš, promeniš šta god, da ipak drže pažnju, to je onda kao u stvari montaž. A da li misliš da imamo i obrnuti problem? Recimo, ja ovo često vidim kod klijenata. Izvini, nisam odgovorio. A u reklamama obično ima vrlo malo stvari da se izbaci. Mislim, ako si proračunao koliko, bar otprilike koji kadar traji, kako da složiš tu priču, to je obično tako. Je li to pokazatelj da manje rizikujemo ili da smo bolje pripremljeni? Manje je posao. Manje je posao i manje je vremenski, jer ipak je mnogo teže zadržati pažnju čoveku sat i pol nego 30 sekundi. Tako da mi nemamo baš toliki problem, nego je problem sa reklamama što oni idu u nizu, po 10, 12, ne znam koliko reklama, i tvoje mora nekako, morala bi da se istakne, da privuče pažnju u odnosu na ostale. Šta su neke tehnike, kako to možeš reći? Ne znam, kad bi znao, ja bi napisao udžbenik i obogatio se. Ali ne znam, ono, svaki put, i nema, ja mislim da tu nema baš nekog pravila, nego svaki put se dovijaš. Nešto uradiš što je zanimljivo. A da li mi imamo i obrnut problem? Recimo, ja često kažem klijentima, vi se umorite od reklame tek kada, ono, već kad drugi ljudi još nisu ni primetili. U smislu, vi ste gledali od početka i u scenariju, pa ste gledali u storyboard, pa ste onda gledali prvu ruku, pa drugu ruku, pa ste objavili, pa su vam ljudi to slali, pa ste pokazali roditeljima, vidite šta smo mi napravili. Znači, vi već odgledali 20 puta tu reklamu i već vam je dovde. A drugi ljudi su otprilike, a, izašla, pa plavi neki brand, nisam ni shvatio šta je. Da li vidiš da to, ono, postoji i ta vrsta, ono, prediseciranja, ono, proizvoda i kao da se možda previše ulazi u detalje koji neće primetiti na kraju ljudi sa strane? Nisam siguran, jer reklama ima tu sreću da je kratka, mislim, to je kao da kažemo, aj, nesreća što je kratka, ali se ponavlja mnogo puta, tako da ti imaš vremena kad te neka reklama kupi, to obično bude neka reklama koja kupi sve, ne jednog čoveka, ali dešava se kao da kupi, aj, kupite reklama, ti onda počneš posle, prvo ti ne znaš kada će ona ići, nema ono kao u programu, tada i tada ide ta reklama, nego kao kad ti naiđe na televiziji, tada kaže, a, to je ono što mi se dopalo, gledaš i onda vidiš neki novi detalj, pa sledeći put vidiš neki novi detalj, tako da ja mislim da to, da kažemo, picanjenje i dodavanje silnih detalja u reklame nije loše, jer u tom ponavljanju na kraju će se verovatno videti svi ti detalji. Koja reklama je tebe dobila da je nisi ti radio? Prvo mi pada na pamet ono što je genijalno, ali suludo i nemoguće u ovom vremenu kada ovaj mali, mislim tada mali glumac, dete ima možda 8 godina, reklamira vinjak. Javlja se prvo u prodavnici je telefon i kaže, mama, šta je ono što ne smijem da zaboravim? A, da! Pa se ovako lupi po čelu. Vinjak!
Definitivno oboje volimo bizarne stvari. Pa ne, ali to je toliko kao vreme da je dete moglo da kupi od 7 godina litarski alkohol u prodavnici. A jel ti ima, šta ti imaš osjećaj da se ti sad baviš reklamama ono već 10-15 godina? Ili više? Da. Šta imaš osjećaj da se promenilo? Kako se advertising promenio? Jer recimo sad kad si rekao to, ja sam se odmah setio, ako se sećaš za Vojvođansku banku, oni čuvenih reklama koji izgledaju odvratno, ono kada Nikola Kojo kaže, a sada kod zubara, i onda kao ga buši, ono šiklja krv na sve strane. I to je zaista išlo, to nije izmišljena reklama. Kao, ja ne mogu da zamislim da se tako nešto danas pusti. Šta vidiš da se promenilo? Kada smo postali samo desanitizovani, to je sanitizovani? Pa ne znam, promenila se cela civilizacija kao, a ne samo reklame. Mislim da je ceo svet postao, ajde da kažem, zatupljen. A zatupljenom svetu su potrebne zatupljene reklame. Nažalost je tako, kao da li je to sad neka zavera, kao oni nas namerno prave glupim da bi kao lakše vladali ili nije, nego civilizacija prosto je takav tok. Ja to ne znam, ali ovaj svet nije dobar. Mislim, nismo na dobrom putu. A jel vidiš to i samo u reklamama ili vidiš to i u kinematografiji? Da, vidimo u svemu, najviše vidimo ljudima i odnosu ljudi prema okolini, naročito prema drugim ljudima. To se promenilo strašno. Na koji način? Ja recimo imam neku... Razdvojeni smo jedni od drugih, strašno. Strašno. A i ovde Balkan, pa i još i dalje ima. Nego to je zastrašujuće. Koliko su ono, što je bilo kao eto zanimljivo, neko filozofski trip otuđenje, kao, bar je to nama, kad smo bili 16-17 godina, kao otuđenje, to je neko kao, ne znam, zanimljiva stvar. Sad su svi toliko ljudi otuđeni da je to užasno. A šta je za tebe pokazatelj toga? Kao, šta misliš da smo izgubili? Šta je neki stvar koja se više ne dešava? Ima ona, niko više ne najavljen sa fišekom pive. Dešava se da recimo, ne znam, 10 ljudi sede za stolom na nekoj proslavi, od tih 10 mojih prijatelja, znači ljudi koji imaju nekog duha, nešto, nemam pojma, kao, 5 od njih je na telefonima. 5 od njih drnda telefone. Svi se međusobno poznaju i vole. Znaš šta je još jedna stvar? Čakaj bre, jeste normalni ljudi, šta vam je? Znaš šta je još jedna stvar koju sam shvatio? Gledali smo Munja opet i onda smo gledali originalne Munje, da se podsjetimo. I shvatili smo da originalne Munje počinju na kućnoj žurci. Toga više nema. Jer sada možeš da iznajmiš splav. I svi iznajmljuju nešto gde idu i tamo su žurke. Niko ne pravi više žurku kući. To je kao nezamislivo danas, ja mislim. Ja mislim da se prave. Ali, ne mislim, nego znam. Ali ali nije ni blizu to. Mislim, ali, to je dobro, to je normalno, kao zato što tada nije bilo toliko klubova. Da. Bilo je vrlo malo. I ko je tada imalo ove? Da, iznajmi klub. A u kuću ipak ne iznajmljuješ. Tako da je to ekonomska stvar. Možda, a i tvoji likovi su često ti marginalci koji uvek ne mogu da, ne mogu da sklope keš i onda zbog toga upadaju u avanture koje su epske i prepričavaju se do besvesti. Jel to u stvari ono samo što se desilo nama, sad nemamo problema pa nismo ni zanimljivi jedni, sami sebi? I to nam se desilo, ali nije samo to. Nije samo to, stvarno mislim da smo ga zabrazdili. Kao čovečanstvo, ne ono Srbije, problemi Srbije u odnosu na ovo sve okolo su smešni. Mislim, mi živimo u njoj pa nam nisu smešni, ali ovi problemi su mnogo ogromniji. A da li imaš vera u nove generacije da će one uspeti da to promene? A moram, zato što nemam u koga drugog da imam veru nego u nove generacije. Moram. Neće biti lako, zato što je baš ovo je sve uzelo maha, kao zaparložilo se sve to. A kada uporediš recimo kinematografiju danas i kinematografiju sa kojom si ti odrastao, šta ti to govori? Kao, pošto ta kinematografija i recimo muzika bi trebalo da bude izraz te generacije.
govori mi o nekom ponovo raslojavanju u samom kinematografskom delu na industriju i umetnost. Znači sad smo ponovo u fazi kad postoje čisto umetnički filmovi, da kažem festivalski, autorski i ovi industrijski. A ja najviše volim one koji su između, da imaju jedno i drugo. Da mi nije ono da glavni junak umire od raka ili moja majka umrla ili nešto i puši i gleda kroz prozor i misli, mislim, i hoda ulicama, a kamera ga slika s leđa i to traje 3 minuta. Mislim, dobro, ljudi, zašto bih ovo gledao? Opet je potpuno idiotski samo ono Transformersi ili ne znam ko lome glave jedni drugima. Znači, nekako... sad tog puta između je sve manje i manje. Francuski talas je baš spojio te dve grane, a one se ponovo razdvajaju. Znači, sad kada kažemo manji broj ljudi koji su zahtevniji, gledaju ove filmove, a većina ljudi gleda ove koje ti ne znaš šta si gledao. Mislim, gledaš ga danas, sutra već ne znaš šta si gledao, jer on nije nešto, ne treba da ti ostavi uopšte ništa, nešto mnogo u glavi, nego treba da te zabavi u tih sat i po dva. To je cilj tih filmova. A ovi drugi filmovi ti ponekad razmišljaš, ja kad sam gledao prvi put Paris, Texas, bio je film iznenađenja na ovome festu, ja mislim da nisam progovorio recimo 40 sati, uopšte nisam razgovarao, nisam kim, toliko me pogodio i dirnuo film. Ali sa druge strane, evo recimo moje mišljenje za Južni vetar je, sa jedne strane ja totalno vidim zašto je to taj industrijski film. U kontekstu toga, to je recept seks, droga, kriminal, to će da radi, ljude to privlači i tako dalje. Ali takođe, ja sam video i ranije smo mi pokušavali da napravimo takve filmove, ali iz nekog razloga nikad me nije uradilo, nikad nisam poverovao tim ljudima da glume da je to zaista kriminalac, da je ovaj zaista heroj, nego mi uvek delovalo kao da imitiramo nešto i ne uspeva nam baš. Za Južni vetar je prvi koji mislim da je zanatski ovaj film koji je to uspeo da uradi. No, ima film, mislim, on je uspeo to da uradi, to je tačno. To je urađen film zanatski, svaka mu je na mestu, verovatno. Ali ima takvih filmova, nije on prvi sigurno. Koga bi ti stavio? Molim? Koga bi ti stavio? Ne znam, Zoran, kako se zove, Zoran Tadić, Ritam zločina. Mislim, nije naš hrvatski, ali sad to mi prvo pada na pamet. Pošto ipak sam ja odrastao u jugoslovenskoj kinematografiji, a ne srpskoj. A opet sa druge strane rekao si da postoji taj treći put. Kako se on gradi? Znači, stavili smo to da budu ta dva ekstrema, neka Južni vetar bude jedan, a neka drugi bude taj depresivni film gde imamo junaka sa leđa koliko odlazi 5 sekundi. Kako se pronađe taj treći put? Šta tu postoje? Duh. Jednima i drugima treba duha. Čisto industrijskim treba duha, ovim čisto kao filozofskim treba duha. Imaš, mislim, postoji film koji kad je počeo, bio sam pozvan, jao, još jedan od ovih, što ih ja zovem, nek mi oproste Rumuni, rumunski film. Međutim, nekoliko minuta tog filma, to jeste taj kao stil, ali on ima duha. Znači, sve je mračno, sve je siromašno, jadno, sve kuhinje izgledaju užasno, sve ulice su blatnjave, sve je ono kao dno, ali ti se smeš. To je film Moj jutarnji smeh. Znači, može. I kad gledaš taj film, uopšte ne izgleda teško. Genijalan film. Genijalan film koji je ovako spojio i jednu i drugu stvar. Znači, to je totalno autorski i umetnički film, ali ti ga gledaš sa uživanjem i napetošću kao da je neki akcioni film. Ali nije li duh najteže naći? Kako ti nalaziš duh? Moraš da posmatraš. Mislim, moraš da posmatraš po ulicama, mislim, manje sada, ali, jer sad je isto tako sve malo nekako se ispeglalo, nemam pojma. Ali ima i dalje. Ali ranije je bilo više. Ideš po ulici, ja se stalno smejem. Ja gledam ljude šta rade, koje su im akcije, ja se smijem, pošto ima razne. Mislim, znaš, vidiš Roma koji je na bicikl namontirao
ne onu korpu za skupljanje sekundarnih sirovina, ono žičano, ono nešto, nego kadu limenu. Znači on vuče neku kadu limenu, a pritom na čelu kade, na onoj, kao da kažem, na pramcu, je nalepljen onaj stari znak koji se lepi na automobile U. I tu su mu neke, ne znam, stare stvari, to vozi kao, mislim, kako da se ne smeš. Dobro, i to kao kad bi stavio film, svi bi rekli, dobro, ne, sad da preteruješ. Nisi kustav. Nije, kao kustav se, da. Ovaj, ali, tako da, na, naravno da nalaziš inspiraciju, jer ovo podneblje, tako se meni čini, nisam ni blizu neki nacionalista, ali ovo podneblje jes, i ima nekog, mislim, ne samo naše podmetlje, ja mislim da, da Srbije, iako nije na Mediteranu, da je ona totalno mediteranska zemlja, znači mi se mnogo više ličimo i slažemo i sa Dalmatincima i sa Italijanima i sa Špancima, nego sa nekim Švedima i nekim Severnjacima ili nekim Zapadnjacima. Ovo je malo razbarušeni duh i taj, znači, ceo taj neki pojas, nekako se to prelilo ovaj preko Jadranskog mora i do nas, kao. I tako da je inspiracije, mislim, to kao duh se nalazi svuda i ti sad ako odrastaš u tome, iako te još roditelji usmere na neki način da nije sramota čitati ovaj kao Iljfa i Petrova, a ne moraš baš Dostojevskog, znači da je i duhovita književnost jako vredna, onda nije teško. I imaš negde beleške tih likova i tih situacija koje si vidio na ulici? Ranije sam to pisao. Ranije sam to pisao ovaj, prilježno dok nisam počeo da ovaj, nemam pojma, dok nisam u stvari shvatio da ono što je stvarno upečatljivo i vredi, da će mi ostati, a da sve ostalo uopšte ne moram da beležim, jer je stalno oko tebe. Mislim, nije to isto, ali nešto slično. Tako da kao kad radim neki film, onda tad kao se prisjećam ovih nekih, šta, no ono, nisam iskoristio nešto šašavo. Imam jedno, na primjer, to sam gledao Seku Sabić. O, jede, ja mislim u Cidraškić, kiflu, u fajevu ateljeja. I priča sa Sekom, ja sam tad student. I ona nešto priča sa njim, gleda ga i mahinalno skuplja mrvice sa kifla koje njemu padaju po džemperu i jede ih. Mislim, to je tako genijalno, potpuno nesvesno, to je tako genijalna radnja. Ono potpuno, jer se unela u razgovor. Odlična stvar da se iskoristi za neku scenu. To, na primjer, nisam iskoristio. Tako neki blistavi momenti su mi ostali u glavi. Kaj, je li imaš neko ime za to? Za blistavi momenti? Kako ne, ih zove? Ne, zovem ih. Ne, ne znam. Ali naša tema danas bila reklame. Recimo da si inspirisao nekoga da krene da se bavi kinematografijom ili reklamama, ali da nije na FDU ljudi koji su već provalili i duboko zagazili u to. Kako bi im preporučio da nastave, da krenu da istražuju, da zakopaju taj svet? Neko ko tek hoće da počne da se bavi ili koji se bavi, pa... Neko ko tek hoće. Recimo, ja znam jako puno ljudi koji, ono, svi iz moje generacije koje je video privukao su neminovno završili na YouTube-u, TikTok-u, snimaju razne neke videe. Je li to dobar put ka kinematografiji ili ne? Ja ne znam. Jer je ovo novo vreme koje se baš mnogo se promenilo u odnosu... Jaz između mojih roditelja i mene u ovolišni, u odnosu na jaz između mene i moje moguće dece. Znači, to je ono ogromno. I ja sad ne znam šta je pravi put. Jer na kraju, taj TikTok i YouTube, što je meni na početku izgledalo kao neko sredstvo do cilja, ne, to je postalo cilj. Tako da uopšte više nisam siguran ni šta će biti ono sa bioskopima. To ozbiljno mislim. Kao, odavno to ide malo nizbrdnije i ono, igrice su mnogo prodavanije i lova je u igricama, uopšte nije više toliko u filmovima, ni blizu. Svak, celak neki podatak koji nisam baš proverio, ali čak i ako nije tačan, sigurno nije daleko. Cela filmska industrija, celog sveta i Bollywood i sve, i cela muzička industrija, celog sveta, zarađuju manje nego industrija igrica. Tako da sad ja, da nije ovo novo vreme, ja bih rekao samo dve stvari. Tri,
čitajte čega god se domognete, nema veze da li ima veze s ovim ili nema veze, s knjigama je ono, ti se razvija mašta. Druga stvar je, gledajte sve i nikako nemojte da prekidate loše filmove, jer iz loših filmova se uči. Iz dobrog filma, kad gledaš dobar film, ja sam 100 puta pokušao da gledam Johna Hustona, da vidim kako režira, kad koristi krupne planove, kad pušta muziku, kad ovo, kad je pokret kamere, da kao probam da izanaliziram. Ma kakve? Posle minut, ono, završi se film, ja sam u fazonu, ja opet nisam gledao kako režira, nego sam gledao film. Znači, iz dobrog filma teško da možeš da naučiš. A iz lošeg filma nije sve loš. Loš ili glumci, ili dijalog, ili priča, ali ostale stvari su dobre, scenografija, muzika, kodriranje, šta god. I iz toga učiš. I treća stvar je volontiranje. Kada dođeš do te faze, ja mogu ja da vam raznosim kafu? Ja sam počeo raznosač kafu. Mislim, manje više, nije sad to neko, nije to sramota, kao. Ideš tamo, muvaš se, gledaš, pa nešto naučiš, pa kad se pokažeš dobar, zovu te da budeš, ne znam, pomoćnik šefa voznog parka, pa. Ali novo vreme je tako da verovatno treba napumpati usne i nešto reći na YouTube-u i otvarati poklon ili bicepse, da. Hvala ti puno na razgovor. A vi ako ste stigli do ovde, svaka vam čast, i ako vas generalno zanimaju teme iz oblasti advertisinga, onda možete da odete na naš YouTube i da potražite playlistu Žiška o advertisingu. A ako nas slušate preko Spotify ili Apple Podcast ili nekih drugih audio platformama, onda vam preporučujem da otvorite epizodu broj 94 o trikovima u reklamama, gde pričamo o tome kako se onaj sir razloči po pici tako sjajno, i bit ćete iznenađeni da kada čujete šta je u stvari, a nije sir. Želim vam do slušanja, pošto podcaste niko ne gleda. Ajde sad ispravamo par stvari. Ajde. Bukvalno reći svojim najobičnijim glasom, polako, normalno, Žiška podcast. Vi slušate Žiška podcast.